Tvoj život, tvoja muzika. Rock Radio. Jel možemo da krenemo? Možemo da krenemo. Nikola Silić, Nikola Silić. stand-up komičar. Jeste, možda. Uvek me zanimala jedna vrlo važna stvar. Kako nekome padne na pamet da se bavi time čime se ti baviš? Sledeće pitanje. Ne postoji pravilo. Ne postoji. Kako je tebi palo na pamet? Ceo život. Bilo u fazonu, hoću ovim da se bavim. Ali znaš kao kad dete kaže hoće bude astronaut. Ili ko, znaš neću se cijam mnogo, ali znaš da ne postoji u Srbiji stand-up. Ja bi ovo voleo, ovog bi ja voleo. I onda se pojavilo u Srbiji i onda mi drugarica poslala link i rekla, znam da stalno pričaš da ćeš ovim želje se baviš, sad možeš. I onda ja nisam hteo, jer sam se samo šalio i zafrkavao s ljudima da hoće to da radim, ne, zaista. I onda sam otišao, bilo loše, i onda sam probao sledeći put ponovo i bilo je malo bolje i od tada sam tu. I onda su te ubedili da si stvarno duhovit? Ubedili su me, ne znam još da li sam. Da, ubedili su me da jesam, nisam siguran da li sam. Proverit ćemo mi to sve, naravno šalim se. Redovno te gledamo i znamo koliko si dobar, ne boj se ništa, nego kad su te fore u pitanju, kako spremaš fore, kako ti padaju na pamet te fore? Jel to nekako sedneš pa kao pišeš pa razmišljaš ili skupljaš svaki dan od ljudi okolo naokolo šta se dešava i onda formiraš u fore, i tu ne postoji pravila, to je genijalno kod stand-upa, to je ono što volim kod njega. Nema sad ću da sednem i da pišem sat vremena fore i dobit ću 5, tu ne postoji, nekad se u 3 ujutro desi pa ti ustaješ onako bauljaš, tražiš prvi papir, da nažurljaš nešto, ja se budim, pored mene rol na WC papira i onako napisano nešto, nisam mogao nađu drugi papir, nekada usred autobusa, nekada usred seksa se ponekad nekada desi i onda moraš da staneš i kao sečki dušu izvini, ali prioriteti, Ne postoje pravila, ne znaš kada će se desiti. Možda razmišljaš o nečemu, buljiš gledaš zid 2 sata i možda dobiješ i tako, možda usred grada, ne postoje pravila, to je ideja. Da se vratimo na to kad se usred seksa desi tako nešto. I sad recimo da je to vezano baš za tu osobu, možda i baš za tu situaciju. Da li se ljudi u tvojoj okolini ljute kada vide, kada čuju da si ih iskoristio za fore? Ne, zašto ako je o nekome koga znam, neki ortak, ortakinja, nešto, proverim njima da li je smešno prvo. I onda dok se oni nasmeju, onda ja ne pitam dalje. Ali pazi, nek se uvrede ljudi, šta, nije strašno, niko nije umro što se uvredio sam se, i onda geknu sutra. To se nije desilo, tako da to je stand-up, nema tu zlobe, nema tu ništa, sad sam ja protiv tebe ili nešto, svi znaju da je to stand-up, da je to fore i da je to u kontekstu fora, nema tu nikakve ozbiljnosti. Znači nikad nisi primetio da je nekome od tvojih prijatelja, nekoj devici, neprijatno u publici kad pominješ nešto za što ona zna da je... Ne, zato što uglavnom kad pričam fore o njima gledam da ih ne gledam. Da gledam negde drugdje i da se pravim da nije o njima. Možda oni i pobegnu među vremena. Da, sve ako stvarno ne gotivim nekog, onda gledam direktno u oči dok pričam tu foru, čisto vidim koliko mu je neprijatno. Kad smo kod toga, koliko lažete u forama? Skoro sve. Znaš, počne kao istina, znaš, išao sam gradom i desilo mi se to, i to i taj deo istina, i onda kreneš da izmišljaš onu foru iz Afrikancije oko toga i to je, znači, čuju se, kad bi sve bilo istina, mi bi obesili se. Koliko ste iskreni jedni prema drugima? Kad slušate druge stand-up komičare... I kažemo da li su dobri ili loši. Po nekom pravilu, uglavnom im kažemo da je sve loše, ovo što ti je ovo glupo, još što je ovo super, ili što je dobra fora. Iskreni smo, mnogo smo iskreni, brutalno smo iskreni jedni prema drugima, tu nema neke laži, neke prevare, ali... Nekad iz Afrikancije kažeš, znaš, nekada buš ozbiljno misliš, ovo ti je glupa fora, nemoj ovo da izvedeš, i on naravno to izvede, i on njega ne interesuje šta ti misliš, izvede i fora super prođe i onda on dođe posle i kao Dobro, ajmo sad. Ovako, 2 mora idu kao dva pixela. Nego, šta si ti nama spremio? Od recitacija za stand-up fest? Što sam ja spremio. Pa cela fora za stand-up fest je da budu relativno nove fore. Tako da, neke će biti premijerno izvedene, neke će biti možda 3. put izvedene ikada. Tako, bit će sve premijerno, bit će sve novo, sve čuvamo za tada, što znači da smo morali da pričamo gomilu starih fora. U poslednjih mesec dana kad smo nastupali, čisto da ne iskoristimo novo. Tako da, očekuje se najnoviji materijal, očekuju se gosti iz regiona. Ili ti, kako mi to zovemo, inostranstvo sada. Dolaze nam Hrvati, dolaze nam Slovenci, dolaze nam Bosanci
dolazimo mi. Ja lik iz Kraljeva. Da. Ajde. Kad si ti? Prvog dana, znači to je 2., 3. i 4. oktobar. Prva 2 dana, 2. 3. je u Domu sindikata, velika sala Doma sindikata, karte su prodi. 3. dan je u Ben Akibi. Ben Akiba je prvi srpski stand-up komedi klub u Srbiji. I tada slavimo tačno godinu dana njegovog postojanja i bit će tematsko večer Žalošćena porodica gde ćemo da pričamo tematski, ne baš tematski, ali kažem o tome kako je bilo poslednje godinu dana tamo. Za malo da se uozbiljiš, ja mislim da je krajnje vreme da prekinemo ovaj intervju. Ajde, da, grota da prekidamo ovaj niz za frekancije što imamo ovako. Hvala ti, Nikola Pon. Nema da čemu! Tvoj život, tvoja muzika. Rock Radio.